A pomenuo si momke iz Crnog Ceraka, oni su stvarno, mislim, imali dodira sa zakonom i... Ne, ja ne znam ko su. Pitao sam brata od moje supruge. Ko je Crni Cerak? Pošto ja znam Cerak vinogradi, Novopa sam kraj bio 80-ih. Imao sam drugove iz tog kraja. Pa dole Bele Vode, pa Bambalići, pa gore ovi, pa pizzerija među zgradama, bilo to vojno naselje nekada. Pumpa tu Žarkovu, Al Capone, Nenetovi Čale, ono, znaš, malo voda, malo benzin, pa izađeš Libarsku magistralu, sećemo se tih dana. A i kad ima smisla, kad si ti iz geta, tamo živiš i o tome propagiraš. Zamisli sad neki advokat dođe i posto repi.